misli. Postoje ljudi koji te neće udariti prvi. Ne zato što su bolji, nego zato što su pametniji u svojoj igri. Oni ne napadaju direktno. Oni te posmatraju, čekaju i pomjeraju granice milimetar po milimetar. Danas jedna riječ, sutra pogled, prekosutra tišina koja govori više od uvrede. I tako, dok ne dođe trenutak kada više ne možeš, kada pukneš. A tada sve se mijenja. Jer više nije važno šta su oni radili. Važno je samo šta si ti uradio. I u tom trenutku oni postaju žrtve, a ti postaješ krivac. To je igra. I najopasniji dio te igre je što izgleda kao stvarnost. Zato pazi, nije snaga u tome da uzvratiš. Snaga je u tome da prepoznaš kada neko pokušava da te pretvori u nekoga ko nisi. Jer onaj ko upravlja tvojom reakcijom, već upravlja tobom. Najopasniji čovjek nije onaj koji te napadne, nego onaj koji te natjera da postaneš ono što nisi. Postoje ljudi koji ne traže tvoju grešku, nego je strpljivo stvaraju. Neki te ne povrijede odmah, oni te oblikuju dok ne pukneš. Provokacija nije slabost, to je strategija slabih. Najveća manipulacija je kada te natjeraju da reaguješ i onda te kazne zbog reakcije. Nisu svi sukobi slučajni, neki su pažljivo režirani. Onaj ko te gura do ivice već zna kako će izgledati kad padneš. Neki ljudi ne žele istinu, žele tvoju lošu verziju. I kad izgubiš kontrolu, oni dobiju priču. Nije problem što si reagovao, problem je što si igrao po tuđim pravilima.